jedini predsednik koji je došao posle 74 godine da obiđe Svrljig. To mnogi ne znaju i to istorija treba da zabeleži. A onda kad je on došao, to je bilo 2007. godine, bila je kampanja, obilazanje domaćinstva i ono, znači na 5 metara 10 od moje kuće, aj da ne bude baš kod nas, bilo je kod komšinice. Kod Topnice. Došao sam kod komšinice. Kod Topnice. Dobro. Poštovani gospodine Boris Tadić, dobro vam došli u Svrljig. Jako mi je drago što ste ovde. Jedan mali kulturni poklon od mene, moja poezija. Hvala vam što ste došli da obiđete Svrljig i da čujete kako narod ovde živi. Dobro, ja bih se zahvalio Milici Milenković i Čika Rajetu na ovom novoj dobrodošlici i na pažnji. Važno je da sam posle koliko, 16 godina, ponovo u Svrljigu, a pre toga niko od šefova države nije bio 74 godine. Ali mi je takođe veoma važno da postoje ovde saborci svih ovih godina koje drže ovu našu demokratsku, socijaldemokratsku zastavu visoko i ne daju se pokoriti. Dolazeći ovde dobio sam informaciju da svrljiška sela nisu imala struje. Evo danima, ima ih još koji nemaju struje i to je posledica jedne zbilja veoma teške i katastrofalne politike u domenu energetike. U našem vremenu mi smo postizali rekorde u proizvodnji električne energije, a sad smo došli ponovo u situaciju da sela u Srbiji, evo u Svrljiškoj opštini, nemaju struju. To je nešto što je apsolutno neprihvatljivo i to mora ponovo da se izmeni. Dakle, borit ćemo se još. Nikada nećemo prestati. Dobro jutro, Srbijo. Glasajte za listu broj 12. Evo nas ovde u Svrljigu. Idemo dalje po ovoj našoj lepoj zemlji.